U našoj stalnoj rubrici Utorkom govorimo o koprivi. Od davnina su je naši narodi koristili u ishrani. Mlada kopriva u proleće je redovan dodatak u čorbama i pitama, a čaj je idealan čistač krvi. Sadrži veliku količinu gvožđa te se svrstava u najbolje prirodne lekove protiv anemije. Detalje o njenim lekovitim svojstvima nam otkriva Momčilo Antonijević, moj kolega, novinar i narodni travar. Dobar dan i dobro nam došao, Momo. Dobar dan. I baš negde u ovo vreme kreću berači u koprive i sad ćeš nam ti ispričati sva njena lekovita dejstva, svojstva. Evo, malo pre smo ti ja malo analizirali šta sve može da se napravi i da se priprema od koprive. Ja sam od koprive kuvao čorbu, farbao vunu, farbao jaja za Uskrs, pravio čaj od semena, od lista, od korana koprive. Dakle, od njenih vlakana se nekada tkalo platno. Dakle, kopriva je, pored konoplje, jedna od najraznovrsnijih upotrebljavanih biljaka u našoj narodnoj tradiciji. Sada je vreme kada niče mlada kopriva, mladi listavi koprive. Ona je sada idealna za konzumiranje u kuhinji, dakle za kuvanje. Kopriva može da se koristi potpuno isto kao spanać ili zelje, s tim što je bolja od spanaća i zelja, ali ne sadrži slobodnu oksalnu kiselinu koje ove dve biljke sadrže i koja se ne preporučuje nikako ljudima koji pate od kamena u bubregu. Dakle, kopriva je za njih potpuno bezbedna. Ono što je važno, da koprivu kada redovno kosite, ona gotovo čitave godine može da bude mlada i čitave godine može da ima mesto u vašoj kuhinji. Pored toga što je vrlo ukusna biljka, a kuvao sam 2 ili 3 vrste čorbe od koprive na kanalu Snaga Bilja, ona je vrlo lekovita biljka. Može da se daje i sasvim maloj deci. I jednu upotrebu koprive ima list i seme donekle, a potpuno drugu upotrebu ima koran koprive. Koran koprive se posebno preporučuje ljudima koji pate od benigne hiperplazije prostate, jer sadrži te fitosterole. Dakle, ukoliko imate taj problem, za vas je idealan koran koprive. Koran koprive je također jako dobar i za ispiranje, kada se kuva jak čaj od njega, on je odličan za ispiranje kose, protiv peruti i jačanje korana kose. A list koprive, zahvaljujući tom velikom sadržaju hlorofila, preporučuje se ljudima koji pate od anemije. U tu svrhu najbolje je piti čaj od listova koprive, jedna puna supena kašika, prelije se šoljom ključale vode, to se promeša, poklopi, ostavi da stoji 15 do 20 minuta, procedi se i pije se 2 do 3 šolje u toku dana. I samo da odgonetnem onaj deo, ti si objašnjavao, ako se redovno kosi, kako ta kopriva raste, ako želimo da mi isečemo i da uberemo koprivu, kako to da najbezbednije učinimo i šta ako nas ožari kopriva, to zdravo? Ništa ako vas ne ožari kopriva, to malo pecka, malo boli, malo se zacrveni, ali zapravo je korisna stvar. Još su stari Rimljani žarili sa koprivom da bi ublažili reumatizam, bol u kostima, u zglobovima. To se dakle posebno preporučuje ljudima koji imaju tu vrstu problema. U našem narodu postoji običaj da se na Đurđevdan deca tu ožare koprivom na vratu, jer se nekada verovala da se na taj način ispeče bolest. Sad baš da li je to tačno ili ne, ne znam, ali za oni koji imaju reumatizam to je dobra i korisna stvar za njih. Kopriva sadrži mravlju kiselinu i upravo zbog toga u tim onim sitnim, finim bodljama na njenom stablu i na njenim listovima nalazi se ta mravlja kiselina koja nas žari i koja izaziva taj osjećaj peckanja, ali posle toga bol u mine bude blaža. I rekao si nam da može da se priprema čaj, zatim koren koprive, na koji način se on upotrebljava? Koren koprive se upotrebljava također kao čaj i njega je, za razliku od lista, potrebno malo kuvati. Dakle, jednu supenu kašiku prelijete šoljom hladne vode, pustite da to provri, ključa jedno minut, 2, onda se promeša, poklopi, ostavi da stoji pola sata, to se procedi i pije. Ukoliko ga pijete, ukoliko ga koristite za ispiranje kose, sačekate da se ohladi na temperaturu koja je potrebna da biste mogli da ga stavite na glavu. Kosu temeljno operete, dakle prvo vodom, pa šamponom, pa isperete vodom i onda na kraju isperete koprivom. I posle toga nema više ispiranja, dakle ostavite to tako. To je protiv opadanja kose. To je protiv opadanja kose i protiv peruti, vrlo efikasno. Ono što je jako zanimljivo je da se seme koprive upotrebljava jako mnogo u narodnoj medicini i ono važi za jedan od najboljih narodnih lekova protiv noćnog mokrenja dece u krevetu. Treba vam 40 grama semena koprive koje se samelje, pomeša se sa 60 grama raženog brašna i od toga se zamesi testa sa malo kvasca i malo meda i od te količine koju ste dobili to se podeli na 5 delova i od toga ispečete 5 kolačića. Svako veče pred spavanje deci dajete po jedan kolačić da pojedu. Uz to treba da popiju jednu šolju čaja od kantariona. To se sve dešava 2 sata pred spavanje i onda od tog trenutka se više ne uzima tečnost. To se ponavlja mesec dana i narodni trvari kažu da je ovo vrlo uspešan recept. Seme koprive može da se koristi i da se od njega pravi jako dobro sredstvo protiv anemije, protiv niskog nivoa hemoglobina, koje se dobija tako što se 100 grama semena koprive samelje, pomeša se sa 5 supenih kašika tahinija. Tahinija je ona pasta od susama ili tan, koja može da se kupi u svim radnjama zdrave hrane. 5 kašika sirovog kakaa, koji je nevjerovatan rudnik gvožđa i pomešate, dodate u tome još 1 kilogram meda, sve dobro izmešate, promešate, poklopite, držite na hladnom mestu i uzimate 2 do 3 kašike u toku dana. Ti nam danas otkrivaš i kako se pravi organsko đubrivo od koprive. Tako je. To je jedan veoma zanimljiv i veoma koristan recept, jer kopriva sadrži, pored gvožđa, velike količine fosfora, kalijuma, kalcijuma, mangana, magnezijuma, azota. Dakle, pravi je rudnik tih mikroelemenata i pored toga što je prihrana odlična za cveće i za biljke, ovo đubrivo od koprive i štiti biljke od nekih bolesti. Tako da pravi se vrlo jednostavno, sad ćemo da vidimo. Sad ćemo da vidimo, baš. Gotovo svi znaju da je kopriva vrlo lekovita biljka. Manje ljudi zna da je kopriva izuzetno ukusna i korisna biljka u našoj kuhinji, a još manji broj ljudi zna da od koprive može da se napravi fantastično organsko đubrivo, odnosno prihrana za vaše sobne ili baštenske biljke. Danas ću da vam pokažem kako se to radi. Treba vam jedan sud koji ja danas koristim, zemljani sud. On može da bude drveni ili plastični. Plastika je naravno najčešća i najlakša. Ne treba da bude metalni sud. Dakle, treba vam jedan ovakav sud, treba vam sveža kopriva. Kopriva je već sada krenula. Ovo su iseckane stabljike koprive. Treba vam otprilike, evo ovako, to je negde 100 grama. Na 100 grama sveže iseckane koprive sipamo oko 2 litra vode. Idealno bi bilo koristiti kišnicu za ovo. Ako nemate kišnicu, onda koristite vodu koja je odstajala, dakle da iz nje izađe hlor. Onda to sve dobro promešate, ne poklapate i ostavite da stoji 10 dana. Važno je da svaki dan ovo mešate i važno je da voda kada je nalijete ne dođe do vrha ovog suda jer će da peni. Dakle, potrebno je da to promešate 10 do 12 dana. Kada prestane da peni, vaša prihrana, odnosno organsko đubrivo od koprive je gotovo. Ja vam savjetujem, ja živim u zgradi i držat ću ovo đubrivo na terasi. Ukoliko imate kuću, naravno iznesite ga napolje. Ono treba da stoji na suncu i moram da vas upozorim da tokom pravljenja ovog đubriva ono proizvodi jedan prilično neprijatan miris koji podsjeća na miris onog nekog ustajale vode u vazi za cveće, ali ovo je fantastična stvar koju svako treba da posebno u proleće napravi i časti svoje sobne ili baštenske biljke. Posle 10 dana, kada je ovaj proizvod više ne peni, mi treba da ga procedimo i onda ga koristimo bilo da zalivamo njim biljke ili da folijarno prihranjujemo biljke, dakle da ih prskamo. Pre nego što upotrebimo ovaj preparat, potrebno je da ga rastvorimo. Dakle, na 1 litar ovog gotovog koncentrovanog đubriva od koprive treba vam 10 litara vode. Kada ga tako razložite, onda to koristite za zalivanje. Ukoliko koristite ovo za prskanje biljaka, potrebno je da razblažite u većoj koncentraciji. Dakle, na 1 litar ovog koncentrata od koprive treba vam otprilike 25 litara vode i onda to koristite za prskanje. Kopriva je izuzetno korisna, posebno za ljude koji se bave organskom proizvodnjom, jer povećava količinu azota, jača biljke, pomaže im da se bolje odbrane protiv raznih vrsta stresa koji biljke napada, protiv sive buđi. Vrlo je korisna i kao prihrana i kao zaštita od štetočina, tako da nemojte da propustite da ovog proleća napravite svoje organsko đubrivo od koprive, jer je vrlo jednostavno, a vrlo efikasno. Nastavljamo razgovor o tajnama bilja i dakle videli smo u tvom prilogu Momo kako pripremaš organsko đubrivo od koprive, zašto se koristi? Da, pa kad smo kod odbrane već, ono se koristi da brani naše biljke od te sive buđi, od raznih napadača koji ih vrebaju. Kopriva je inače fantastično sredstvo za jačanje naših odbrambenih sposobnosti organizma. Preporučuje se posebno u ovim prelaznim periodima, dakle kada kreće proleće, za čišćenje generalno organizma, jer delo je vrlo blagotvorno na organe za mokrenje, na organe za varenje. Kopriva sadrži glikokinin, jednu supstancu koja utiče na snižavanje šećera u krvi, tako da se posebno preporučuje dijabetičarima. U tu svrhu najbolje je koprivu pomešati sa nekim drugim biljkama kao što je dobričica, kao što je list borovnice koji se bere pre nego što borovnica oformi plod, list crnog duda koji se također bere pre nego što crni dud stvori plod. Kopriva se preporučuje i protiv kamena u bešici, kamena u mokraćnim kanalima, dakle u bubrezima i u bešici, i za to je potrebno pomešati je sa listom breze i sa rastavićem. Ali pripremaju se i čorbe, pite. Pripremaju se i čorbe i pite vrlo jednostavno. Dakle, koprivu je samo potrebno da kada je uberete, da prvo je uberete na čistom području, dakle koje nije zagađeno, i da kada koprivu uberete da je ne perete hladnom vodom, jer se desi nešto čudno, ona postane drvenasta i ne bude ukusna, nego je prelijete ključalom vodom. To ostavite da se popari jedno 5, 6, 10 minuta, onda to procedite, tečno sačuvate, u njom operete kosu, a onda koprivu sitno iseckate i dalje koristite. Ukoliko pripremate varivo, recimo najbolje bi bilo da na malo neke masnoće propržite luk, dodate tu koprivu i onda nalivate mlekom ili jogurtom, možete dodate 2 krompira pa nalijete vodom i skuvate fantastičnu čorbu koju kuvate dok se krompir ne skuva, onda je malo ispasirate, dodate malo belog luka, možete da pripremate naravno pitu sa koprivom i sirom koja je veoma ukusna, tako da možete da dodate u pasulj, to je odlična stvar. Kako? Pa kada kuvate čorbast pasulj, posebno ovaj posni... Iseckamo? Da, treba da se isecka i onda se jedno-dve šake koprive doda na lonac pasulja, dobije se fantastična, vrlo zdrava narodna hrana. Salate također? Pa u salatama imali smo priliku ovdje da koristimo sasvim mladu koprivu. Sam mešao sa mišljakinjom, sa jagorčevinom, sa ljubičicom. Ona kada je sasvim mlada, dakle u ovim ranim mesecima, ona može da se koristi u tu svrhu. Možete, ukoliko se baš plašite da se ne ožarite, da je prelijete vrelom vodom i da je odmah odcedite pa da je tako koristite u salati. Ako ste malo ekstremni kao ja, onda možete da jedete i svežu. Svakako, veoma lekovita biljka, veoma upotrebljiva. Tako je. Ne postoji razlog da se iz šetnje ne vratite sa koprivom. Ako treba da to bude jedna biljka, onda neka to bude ona. Sad možda nisam ispratila, možda si rekao koprivu ne peremo kad je uberemo. Da, ne bi trebalo da se pere hladnom vodom, već kada je koristite za kuvanje, onda je poparite ključalom vodom. Ukoliko sve biljke generalno koje berete za čaj, one ne bi trebalo da se peru. Sem naravno kada je korenje u pitanju, korenje morate pažljivo oprati od zemlje i zato je još jednom da istaknemo neobično važno koprivu brati u ekološki čistom i nezagađenom području. Postoje još neke vrste biljaka koje se zovu mrtva kopriva, mrtva bela kopriva, koje zapravo nemaju veze sa koprivom. I one su također lekovite biljke, ali treba reći da to zapravo nije ova urtika diojka koju vidimo na ekranu, već su to neke druge biljke koje se koriste također u narodnoj medicini, specijalno za uređenje menstrualnih ciklusa i tako dalje, ali one ne žare, po tome ćemo ih prepoznati i imaju sasvim drugačije delovanje od koprive. Hvala ti, Momo, na svim ovim informacijama i zanimljivim receptima. Hvala vama.